imamo još ambicioznije planove pred nama. Mi u ovom trenutku završavamo pregovore sa Razvojnom bankom Saveta Evrope za jedan kredit od dodatnih više od 400 miliona evra dodatno za inovacije, za visoko obrazovanje, za fakultete, za laboratorije, za opremu, ali i za proširenje naučno-tehnoloških parkova. Do kraja ove godine mi treba da krenemo u izgradnju dodatne 4 zgrade, 16.000 metara kvadratnih, naučno-tehnološkog parka Beograd. Ali je neverovatno i jako pozitivno što su nama već puni svi ostali naučno-tehnološki parkovi. Tako da već sa Čačkom razgovaramo o proširenju, verovali ili ne, počeli smo razgovore i sa Nišom oko proširenja. U Novom Sadu još uvek nema potrebe, ali samo zato što postoji jako, jako dobro tržište nekretnina tamo, tako da je taj sektor toliko jak da oni već mogu da nađu partneri u privatnom sektoru. U Čačku i Nišu to još uvek nije došlo na taj nivo. Danas smo dobili poslednje podatke o izvozu našeg IKT sektora, sektora informacionih i komunikacionih tehnologija, i ja sam vam pričala i pre nekoliko dana kada smo bili na potpisivanju ugovora sa Oraclom, koji je svoju kuću za svoje podatke, podatke svojih klijenata našao u Kragujevcu za jugoistočnu Evropu. Govorila sam o tome kako smo mi u januaru i februaru ove godine već premašili ukupan izvoz informacionih komunikacionih tehnologija iz 2012. godine. Dakle, za dva meseca, kompletna 2012. godina, to je bilo prije samo 10 godina. Za prva tri meseca, u prvom kvartalu ove godine, naš izvoz je dostigao 546 miliona evra.